U studio su nam se pridružili. Već živo bismo, kod nas je već nova godina, samo da vrazno pali. Imam Jelku, tu smo mi, Jovana i Kebana je tu. I naši naredni gosti. Tako je, naši naredni gosti. Tijana Ilić, ženski frizer. Tijana, dobro jutro. Dobro jutro. Marko Atanovski, muški frizer. Atanasovski. Atanasovski. I treći gost bi trebalo, Nemanja Pantelić. Verovatno će nam sustići ovde u studiju. Tako, pridružit će nam se. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. O čemu ćemo, pretpostavljam da ćemo pričati o tome kako ćemo da se lepo pripravimo za novogodišnji večer. Jeste. Šta možemo da uradimo? Evo, vidimo jedan primer zanimljiv. Ja sam šokirana. Je li to prirodna kosa sve? Da, to je sve njena kosa. Ovo je Nabi. Ona je sa Tajlanda. Da, Nabi ne govori srpski. Ona je bila moj model na takmičenju, odnosno bila je model na tom seminaru posle takmičenja koje smo radili. Za mene je veoma inspirativna i ja sam sad svašta tu nešto donela u ovoj kesi i hoću malo da ukrasim tu jelku koju sam napravila na njenoj glavi. Sjajno. I eto, to je jedna ideja. Ako želite nekog da iznenadite za novu godinu, idete neku dobru žurku ili tako nešto, eto, možete ovako nešto ponesete. Ne, kako bi ti reagovala na nekoj dobru žurku? Jedino možete da brinete ovo. Ja sam već rekao da je vrlo živopisno. I stvarno, to svaki dan može da se menja frizura time što ćeš menjati i ukrase neke. Tako je. Koliko kose treba za ovaj... Pa njena kosa je do ispod kolena. Jako je duga, nije to gusta kosa, ali tamo je dovoljno da napravimo ovako nešto avangardno i da to izgleda... Liči mi na Marge Simpson. Da, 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 skroz. Boga mi, interesantan predlog. Ali za to treba mnogo kose. Šta ćemo mi koji imamo kratku kosu? Pa i za to ima rešenje. Da. Tako da... Može svašta nešto zanimljivo. Može manja jelka, ako imate kraću kosu. Manja jelka? A jel se više sada nosi ravna kosa ili onako blago talasa stil? To nema nikakve veze. Nosi se ono što vam najbolje stoji. To se tada čujem, da. Marko. Ja sam vama danas rešio da prikažem jednu mušku frizuru koju sam prišao na takmičenju koje je bilo održano početkom novembra. I frizura, to je jedna klasična frizura koja nikada neće izaći iz mode. Ja sam se trudio da ovoj klasičnoj frizuri dam neki, što bih ja rekao, neki moderni zaokret. Da bude malo modernija, ali opet da bude i poslovna varijanta neke klasične frizure koja vrlo lako može da se transformiše u neku i večernju frizuru za izlazak. Ivane, ovo podsjeća na Roberta Redforda u najlepšim danima. Ova frizura, samo da vide gledaoci. Ova, da. Ne, nije Kennedy, ali Robert Redford može biti šta. Ja sam pitao par puta, jel mogu da mi napravio frizuru, ali su rekli sa kojom kosom više ne možem mnogo da se napravi. Ako imamo materijala, sve može da se napravi. Da, da, ali moramo samo da vidimo, da... Ja ću sada da pokvarim ovu frizuru, da vi vidite, da, zato što sam hteo da uklopim jednu poslovnu varijantu za svaki dan i jednu večernju varijantu gde ljudi kada skinu kravatu ili tim lepter mašu mogu da... dodu na neku žurku ili ti na neki događaj malo u nekoj opušteniji varijanti. Naprimjer, ova frizura kakva jeste ovakva sada na vašem muškom modelu, može da se nosi preko dana? Može da se nosi u nekoj poslovnoj varijanti gde se sklapaju neki možda ozbiljni sastanci, a kada se to sve završi, kada se dobri sastanci naprave, može da se bude uoči i blesav, vidite kako. Da vidimo, ovo je sad kao poslovno. Evo ja ću sada da na brzinu to nešto odradim ovde u studiju kod vas, sa vrlo malo kreme i sa vrlo malo preparata, pošto ima dosta preparata na kosi što se tiče laka da se ona fiksira. Hajde samo prvo da samo pogledamo tu frizuru, pošto gledalci nisu imali prilike da vide to u kadru. Sada prvo to da pogledaju, pa ćemo onda da je kvarimo. Dakle, tu frizuru, je li to ima veze sa godinama, ova frizura? Ova frizura ima veze sa godinama, ali istina da vam kažem i nema veze. Svako može da nosi ovu klasičnu frizuru. I svakome će lepo stajati. Sad sve zavisi od prilike za koju vam treba i na mene. Da li može neko da iznese tu frizuru? Ne, ne Robert Redford, pogrešila sam, poštovani gledalci. John Travolta, film Groznica subotnje večeri. Ili Briljantin. O, možemo? Da, možemo, naravno. Da ne, a što ne bi moglo? Evo, ja ću samo iskontrirati u suprotnu stranu i to će već dobiti neku drugu dimenziju. Aha. Kako to? Vi frizeri imate magične rukave. Tako jednostavno izgleda sada kada mi posmatramo. A sad će totalno da promeni opis i lica. Jeste. Ja sam se trudio da ošišam nešto dosta modernije što se traži u principu.
Ja kažem da je svaka frizura dobro ošišana moderna frizura. Ako vama frizura dobro stoji i ako je prilagođena vašoj ličnosti, vi možete da je nosite za svaku priliku i ona će biti uvek, uvek moderna. Da. Kada su muškarci u pitanju... Da vidim kako ćete mene da promenite. Kada su muškarci u pitanju, kako se ocenjuje koja frizura pristaje određenom liku? Ajde za ženu ili mogu da odgovorimo? To je dobro pitanje. Evo imamo ovalno lice, imamo duguljasto, imamo kockasto, imamo ovakvu bradu, imamo onako čelo, imamo ovolike zaliske. Kako da odlučimo... Sve to mora da se prilagodi crtama lica i da se dobije ta jedna... jedna forma blage kocke. Da se ili ti suze obrazi, ili ti da se rašire obrazi. Ja kod sebe to radim sa malo, kada pustim bradu, na primer, skratim neki deo kose ili ti brade i dobijem na širini ili na dužini. Znate zašto sam vas to, Marko, pitala? Zato što često tako po gradu, kada šetam, vidim različite muškarce, na primer, greška ovih malo punijih. Ošišaju se mnogo na keca i ta glava im bude još veća nego što bi inače bila da puste tu kosu. Vrlo je jednostavno da se to ošiša sa strane, a da se gore pusti malo više kose, da se lice izduži, da se ti obrazi malo svedu na neku manju širinu. Da, na posljedno sad, posle ovo što smo pripremali ovih sireva. Jako je bitno da frizura bude, da kosa bude dobro ošišana, da bude uredna i da se redovno šiša. Aha, da se sad prebacimo, dok ti to pripremaš, svetski izgleda ta muška frizora. Hvala vam. Svetski izgleda, na primjer, uz neku belu košulju i neki plavi blazer, tamno plavi ili svetlo plavi, mislim da bi svaki muškarac mogao da obori... Bar dve, tri žene. Bar dve, tri žene. Htela sam da kažem inteligentne žene, ali eto, Ivan me priduhitrio. Dobro, hajde sad malo da se vratimo na vas, Tijana, i na vaš model. Kako smo rekli da se zove? Nabi. Nabi. Nabi, are you speaking English? Yes, I do. Oh, how long are you here in Serbia? Koliko si dugo u Srbiji? Well, I moved here for about 3 years already. And how do you do here? Well, I'm doing well here. I like it here. You like? This new year, you will be here in Belgrade. Yes, I do. Bićeš u Beogradu za Novu godinu, dobro. How will you spend your time for New Year here? Where are you going? Kako ćeš potrošiti vreme za Novu godinu? Gde ideš? I plan to go to my friend's place for party. Ideš kod prijatelja na žurku. Lepo. How old are you? 32. 32. 23 godine, lepo, mlada, zanimljiva, you're young, interesting. Thank you. Da, stiže nam i treći gost. Dobro jutro. Nemanja Patrić. Dobro jutro, pa da vas našao što stane kao mladi ljudi ovdje. Evo, možete slobodno da sedete dok mi pripremamo vizure, da vidimo kako možemo da se pripremimo, koji su predlozi za to kako da se obučemo pre nego što se svučemo za Novu godinu. Dobro, i to je tačno, to je sve u redu. Nemanja, kao modni kreator, šta vi predlažete, baš ovo što je moj kolega Ivan rekao, šta da obučemo pre nego što nas, ja volim da dodam, neko svuče? Što bismo se sami svlačili za Novu godinu. Naravno, naravno. U garderobi. Pa dobro, da. I ovako, ja uvek kažem da treba se obući kako... da vam bude prijetno, da vam bude ugodno pre svega. I to uvek kažem što se tiče mode. Znači, treba da je vi nosite, ne ona vas. Tako da to je ono prvo i osnovno. Mislim da je za Novu godinu dozvoljeno oni gliter i šljokice, koje možda ne nosimo, naravno, sigurno preko godine, ali mislim da je dobro staviti malo, naravno, ne umereno, ne da se uvoljamo pa kao novogodišnje jelke, da nas niko ne prepozna, tako je. Tako da uopšte takvi komadi, jedan kao detalj, umjesto nekog nakita ili će da bude sasvim dobar, da li će da bude sako, da li će da bude suknja, da li će da može da bude neki top, znači to je sve dozvoljno, šort, to su sve komadi koji mogu da se iskoriste i da izgleda dobro sa onda nekim jednostavnim komadom. E sad, da li će to da bude opet gore košulja ili neke suknje, pa sa nekim dobrim čizmama što devojke sad najviše vole da nose, svakako... To je jedan od nekih ideja kako da se obući. Mala crna haljina je uvek, naravno, zgodna prilika za to i poželjno, pošto je Nova godina, da bude nešto crveno. A to nekako uvek može da se ponese i da se nosi. Da li Nova godina dozvoljava da koristimo
i neke ekstravagantne stvari. Evo vidimo, ovde sam opalio svećice. Sve imam. Biće i toga. I to je, stavljam. Se nosi baterija iza. I baterija, stvarno. Da li sme da se dozvoli, jer to je jedina prilika da nije maskimbal, da koristimo možda neki kostim, neku masku, nešto ekstravagantno? Pa ja volim. Ako mene neko pita, ja bih to svakom preporučio, ali mislim, naši ljudi su vrlo... Malo odvažni. A pogotovo dame to preko dana nosi. Pa jeste, znači noće su uglavnom na isti način obučene, nažalost, kao i momci. Mislim da treba da se odvaže slobodno nove godine. Znači, sve je dozvoljeno, nikom nećete izgledati ni čudno, niti će to da bude sad, da kažemo, neki problem, ili će nekada vas pogrešno shvatiti. Ja mislim da treba svi da uživamo maksimalno, jer ipak je to vreme radosti, tako da... Da. Dakle, škljokice su dozvoljene za novu godinu. Da. Samo za novu godinu. Pa nije samo, ali mislim da... Tu... I samo ženama. Ja bih, mislim, može neko stavio kosu što se me tiče od muškaraca ali, i da napravi neku dobru frizuru. Što ste sad, Marko, rekli, slažem se sa vama, mnogo je aktuelno sada ove zime, ja volim da pratim stvarno modu. Ti kao... Sakoići, bolera, sa tim šljokicama, to tako lepo stoji kad se ukomponuje uz nešto jednostavno, dakle da se ne pretera. I zaista mislim da će žene koje poslušaju Marka, a to što ste čuli sada ovde u Weekend jutru, bit ćete zaista kraljice. Svetli. Svetluca će malo, bit će sasvim dobro. Ne, ne, stvarno svetli. A to je svetli, stvarno? O, u životu se svetlo. Dajte, molim, da vidimo. I sad svetli, a odakle napon, gde je struja? Pa, to su one LED lampice na bateriju, bukvalno. Ja sad, molim Boga, samo se upali, pošto sam ih, bukvalno sam... U zadnjem trenutku sam sve ovo nabavila. Molim kamermana da nam snimi ovo... Evo, dobro, sad gledamo ovaj prilog vezano za muško šišenje. Za muško, da, to je frizer, da, naš frizer. Šta se tu menja? To je sa takmičenja koje je bilo održano u Novom Sadu početkom novembra. I tu smo, ovo je seminar koji smo radili u nedelju, drugi dan, 3. novembra, drugi dan održavanja te manifestacije Serbia Hair Fair. Imali smo priliku da prikažemo najnovije trendove za narednu godinu, eto što bih mogo da kažem. Lepo. A ovo su haljine? Tako je, to sam neke predloge jedao kako bi moglo da se... neko buče. Znači, čak i majica ovako neka zanimljiva sa nekom haljinom, to može da izgleda super. Upravo ono što sam pričao, znači to su neke, naravno, odelo, mislim, koje je apsolutno na modne scene. Ženska odela su apsolutni hit ove godine. Tako je, tako da preporučujem isto čipka, naravno, i ona je dozvoljena, mislim. I intelektualno, i zavodljivo. Tako je. Savršenstvo. Ovo crno odelo savršenstvo, jednostavno. Primjeri kako bi neko mogo da se obuče, a da ne bude to. Ne mora uopšte da bude preskupo, niko ne očekuje. Znači, može na vrlo neki fin način da se potroši novac i da izgledate kako treba i lepo i zanimljivo. Idemo... Moramo da vidimo ovo. Moramo da vidimo ovo. Tako je. Pa ćemo posle vremena. Ovo još niste videli. Da vidimo samo ovaj detalj. I htio sam da pitam oboje. Uvek nam nabijate komplekse sa tim frizurama. Pokušao sam par puta da napravim to, to ne može bez mnogo gela. Koliko često moramo da peramo kosu? Sledeći dan se to ulepi, pa to ne može da izgleda sve vreme ovako. Evo, mogu bi ja da vam kažem ukratko, što se toga tiče, svaki dan je bitno da se kosa pere, da ona bude čista, uredna. Da bude podložno da možemo da je uređujemo, ako je ona masna, ono samo jedan oblik ima. Moja preporuka za stilizovanje muške frizure je neka suva mat krema, pre svega, koja neće da zamasti kosu i koja će da održi tu frizuru u toku celog dana. E, a sada, posle prespovane ili neprespovane noći, sutradan već, ne mogu da vam garantujem za tu frizuru da će stajati. Da su gledalci dobili dobar predlog kako treba da izgledaju za novu godinu. Da vidimo sad, molim vas, da vidimo kako izgleda ovo krupno. Ajmo, za kraj razgovora, krupan kader, još jedan da vidimo ovu frizuru March Simpson. Da vidimo da ovo svetli zaista. Ovo je prava novogodišnja jelka. Prava novogodišnja i to na glavi. Ja sam napravila od ovoga i minđuše, tako da nisam stigla baš da završim do kraja. Ja, minđuše. Da, tako da... Vidi, može i jedna, to je sad trend. Može i jedna. Razmišljala sam možda ovu manju da stavim, da ona bude viša gore. Ne znam, sad ne vidim kako to izgleda. Da ona bude bliže. Tako da, to je to. To je to. Hvala vam puno. Bili ste divni. Vremenska prognoza.